Dobro jutro, dobrodošli, gledate jutarnji program. Nije još uskih temperatura, pa nas zanima kada će nam stići toplije vreme. Goca Stiječić sa nama ovoga jutra. Goca, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Izgleda da smo se... Imamo štampu, ukratko za početak. Politika danas, između ostalog, piše obeležen dan sećanja na žrtve Holokausta. Neki istoričari, potpomognuti svetskim medijima, krivicu za Prvi svetski rat neargumentovano pokušavaju da svale na Srbiju. Detaljnije ćemo mi o obeležavanju ovog dana govoriti u predstavljanju štampe oko 7:15. Uhapšen Oliver Ivanović pred izbore u Mitrovici. Euleks ceo dan saslušavao lidera Srba sa Kosova, piše današnji Blic. Lider građanske inicijative Srbija, Demokratija, Pravda, Oliver Ivanović uhapšen je juče u okviru istrage Euleksa o ratnim zločinima iz 2000. godine. Euleks je saopštio da je zadržavanje Ivanovića u pritvoru vezano i za navode o teškom ubistvu počinjenom nakon konflikta, prenosi Blic. Konkurs za fotografiju. Posle ćemo, Dragane, o tome moramo brzo na dnevnik, posle pričamo. Ćao. Ćao, puno pozdrava. Počinje naš jutarnji dnevnik. Poštovani gledalci, dobro jutro. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Naravno, vest od juče velikom brzinom. Juče u Srbiju obišla vest da gore konac i manastira Prohor Pčinjski. U požaru je izgoreo deo Kraljevog konaka i okolnih zgrada. Došli smo da zajedno ispratimo. Tradicionalno. Dok ja mirno bitke gubim,